Bila sam treća čer, neželjen. To mi je baba rekla kad sam bila mala. Rekla mi je da je moj otac išao prvi i plaka zato što nisam muško. Mater je išla druga plačući zato što je znala da će još rađat. A treća je išla, baba i mene nosila i rekla da ajde dite moje, bit ćeš sretno. A malo se zajebala. Nisam vjerovala, znaš koliko ima ljudi što ga ne priznaju za Hrvata. No. Kažu da je Bosanac. Ne vole ga. Ne vole ga jebo. Ne volim ga ni ja, nisam mu ni gledala meč. Gdje je ono kaj Goran Ivanišević? Zašto ne voliš? Kaj Goran Ivanišević igra, pa to je čovječe plakala sam, umirala sam.